pucavi. Ma da, nego da... Molim vas, sačuvajte ovaj snimak, ja ću odmah sad zvati policiju da dođu. Znači, ova s ovom bež. Da, i ona sa belim kačketom. Da. Jeste vidite? Ste mi uzeli, mami. Nisu one uzele. Malo niže tu sad kad bude. Viš kako pokušava. Evo, sad je pokušala, ali sam pomerila. Ali, sam, ali su uzeli sad u ovom sledećem momentu. Strašno. Ne mogu da shvatim da žene to rade. Ali oni sve vreme mi gledaju. Tačno ona je snimila da imam novčanik u kolicima. Ovo videli ste kada je ušla s kačketom. Ja ne mogu da shvatim da postoje takvi ljudi. Ja obično pazim, vidite da stalno gledam, dao sam mi stvari tu, obično pazim. To je trenutak, jedan nepažnje i eto. Evo ga, moment. Molim vas, sačuvajte ovo zbog policije, jer možda će identifikovati nekoga. Vi svakako imate, da, to narezano. Ja ne znam stvarno koliko čuva ovo kada. Nemo, ja ću sad odmah zvati odavde policiju. Da li mogu? Je li ovo dovoljno ili? Dovoljno.